Ja ti žene dijelim na dve kategorije. Imaš ove koje kažu da, to riješiš odmah. I imaš ove koje kažu možda, i to riješiš malo kasnije. A svi ti to u biti isti klinac? Ja bih još dodao da ove u gradu više kažu možda, ove na selu kažu da. Pa da, a kaj to nije čudno? Ovi u gradu bi trebali biti otvoreni, zapravo to sve obrnuto. To je u biti jedan seksualni paradoks. Ma nema doseljanki, vesele, vedre. Ja, ajde, pričaj mi malo da slušam. Ja sam tebi sve rekao, ne pričaj. Ajde, pa pričaj. Neću ti otkrivat moje trikove. Pa ne moraš ti meni otkrivat trikove, nego priče, hoću slušat priče. Sad ti ideš u te, ove, reviziju oko, jel? Da. Pa gledaj, na selu je sve lakše. Odeš 2-3 tjedna, baviš to kaj hoćeš, niko te ne zna, sve je diskretno. Iako jednom sam, onak, skoro fasovo u Zagorju. Kaj je bilo? Pa, naletio sam na žensku koja je bila... Marko, hitno te treba. A daj, možeš to malo pričati? Ne može. Daj, ajde, pričaš čovjekom, pusti me na miru, čućemo se. Marko, kasno. Užasno je hitno. Šta je bilo? Ma, privatno je, brzo ću ga vratiti. Marko, ajmo tu u vatrogasni, daj. Dobro, okej, idem, evo. Nemaš pojma kako je važno, ajde. Uvićete, kumenti se, taman mi se počeo otvarati, mu sam ga na dlan. Ma, važno je. Šta je sad? Ma, ne znam kako da to sad kažem, ali u problemu smo. Malo sam oteo Zdenka, Vanja i ja. Koja je Vanja? Čekaj, nije Vanja? Nije prostitutka, striper je. Molim? Znam da ćeš se ljutiti, ali mogu ti ja objasniti. Gle, došlo je do male zabune. Šta si napravio Zdenku? Malo sam ga drmnuo elektrošokerom. Gdje? Htio je sve reći Dudi, pa nisam mogao to dopustiti. Gdje je sad? Odveli smo ga Vanja i ja kod Bože. Zašto kod Bože? Pa u tvoju sobu. U moju sobu? Da, vezali smo ga lisicama. Znam da zvuči ovako malo suludo na prvu, ali to je zapravo baš logično, jel? Slušaj, jako logično. Isti čas da si otišao tamo i odvezo ga, jel ti jasno? Ma šta je tebi? Mi ga moramo zadržati tamo što duže možemo. Ako dođe k sebi, on će odmah sve reći Dudi. I moramo odmah smisliti nešto. Ma ja sam sve smislio. Šta? Idiote! Taman mi se ovaj skoro izlajao dok se ti nisi pojavio. I opet si počeo raditi nešto na svoju ruku. A obećao si mi da nećeš toliko, samo sam te molio da me pustiš na miju. To je bio plan B. Pa ja sam mislio da ćeš zeznut. Ti si mislio da ću ja zeznut. Slušaj. Idi sad tamo i riješi to kako god znaš i umiješ, jel ti jasno? Ja ću zadržavat ću Dudu. Okej, samo ako bi mogao još nešto. Dobri, dragi Bože. Što? Jel imaš možda 200 kuna za stripera? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 i okrem. 3, 4, 5, 7, 8, 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7... Marko! Marko, šta se događa, Marko? Zabavit ću to kao tu! Nisam ništa, stani, kuneti se! Onaj Tomo te tu zavezo i rekao mi da se pruvam sam za polesu. Uvijete koraka nije. Tomo! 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 Stjenko, hvaljen Isus. Mrzim ovaj posao. Čekaj, šta je ovo, ko si ti? Ko sam ja? Ja sam Vanja, izvoli. Nakon Zagreba župljankama, samo naglasi, molim te, da je Vanja muško ime. Čekaj, ti si... Da slučajno nisi rekao prostitutka. Ja sam difovac sa pravom sveučilišnom diplomom, koji zna plesat, jel? A sad ajmo, uoči lovu i to duplo, kak smo i dogovorili. Tako je, dakle.
Ej, šta je, pa nije ovo da već ideš. Dobar pokušaj. Ne trebaš provjeravati, sve sam izbrisao. Napiće vam se Zdenko i Duda krvi. Ja vam kažem. Nakon ovog ćete biti sretni ako ćete raditi ko smetlari. Zatvorit ću vam i postaju i granicu. Počnite se pakirati, jadnici. Oprosti! Oprosti. Pa ovo sve ti kriv. Da smo išli na moj plan s prostitutkom, do ovoga ne bi došlo. Ko normalan ostavlja prisluškivač bez nadzora? Kako da ne? A otmica kolege i ozljeđivanje istog šokerom, to je normalnije, jel da? Šta ćemo sad? Duda, jel me čuješ? Duda, jesi živ? Duda moj! Šta si ga udario? Samo mi je izletio, nisam htio majke mi moje čuće. Jel diš? Ne znam. Ej, jesi tu, halo? Dobro, daj, prestani ga šamarat, pa nije pao u nesvijest. Zovite hitno ljudi, jel ima ko mobit? Aj, ja ću čekati. Evo ga, čekaj, dolazi k sebi. Ko ste vi? Gdje sam ja ovo? Neću. Ali gospodine, moram vam provjeriti. Nisam ja nikakav gospodin, ja sam Dudi. Pa dobro, Dudi, ali molim te budi samo na čas miran, tako da ti mogu... Dobit ću jedinicu. Kakvu jedinicu? Iz matematike. Verica. Vratila se teta Verica, baš mi je drago. O, majko moja, ovo je kraj mojega života. Uhitit će nas sigurno. Svršena priča. Ovo je zadnji čavo u lijesu. Tomo, smiri se i diši. Imaš pravo. Trebam ostati dostojanstven i prihvatiti sudbinu takvu kakva je. Tako je. Pa šta ima veze, šta ću do kraja života čistiti zatvorske školjke, da? Pa šta, pa to i drugi rade. Samo treba paziti da mi se pogled ne susretne ni sa kim. I šutjet, samo mirno šutjet. Ma Marko, molim te, ubij me sad odmah, ja to ne mogu. Tom, ako ćeš biti ovako sumanut pred Željkom, kunem ti se, ubiću te, ne moraš brinuti. Smiri se. Koliko dugo će on biti ovakav? Čujte, sve je to individualno. Neki se brzo oporave, a nekima trebaju godine. Znači, postoji mogućnost da će mu se pamćenje vratiti. Sve je moguće, da. A, Isuse Bože, dragi. Kad ja njega ovako gledam, teško mi je zamisliti da će ikada moći raditi. Znate šta? Ono što je najvažnije je da je on izvan životne opasnosti i da se oporavljam. A idemo korak po korak. Da. Ja. Gotov sam. Ja ne znam uopće šta se ti stalno dereš na mene. Radije se ti brini da te tamo Zdenko ne izda, a ne ja. Ja sam ko riba. Jes, ti si ko riba, svejedno, kad Željka dođe, pusti meni da vodim razgovor, okej? Okay? Dobro, ako uspiješ uopće išta reći prije nego što nas uhapse. Ej, kako je? Super, odlično, za jednog devetogodišnjaka. Kako misliš? Tako kao što sam rekla, Marko, ne sjeća se ničega od svoje devete godine. Šta je tebi? Ma, ja se tresenim, malo zanemari. Vi stvarno niste vidjeli nikog? Već sam ti rekao, čuli smo udarac i strčali iz lokala, vozač je već bio otperio. Jedino što smo mogli je bilo pozvat hit. Živa istina, ništa nismo vidjeli. Liga je udario i pobjegao. A kako ste sigurni da je muškarac? Ma nije ovaj, to se tako kaže. Nisam ja htio diskriminirat, ma Bože, sačuvaj da bi... U svakom slučaju, kogoda je, daćemo sve od sebe da ga što prije nađemo, okej? Okay? Čuj, a šta kaže doktorica u vezi te njegove amnezije? Jel to sad to, mislim, on se više ničega neće sjećati? To se još uvijek ne zna. Znači,
Postoji mogućnost da hoće. Jel moguće da i u ovoj situaciji ti misliš samo na svoju guzicu? Pa šta sam rekao? Pa ništa, osim što moliš Boga da se ove ne sjeti koliko ste beskorisni. A ti, mislim, na tvoju žalost, ostaješ u Lokvici do danje. Yes! Pusti, nije on normalan. A niko u ovom selu nije normalan, kao da je ukleto. I Marko ozbiljno pazi. Nakon ovog što se dogodilo Dudi i meni, ja ne vjerujem da je to slučajnost. Okej, okay. Ne brini se ti za mene. Čujemo se. Ima ona pravo. Ovo selo je ukleto. To objašnjava puno stvari. Samo začepi.